Jednom, u sred mračne noći, seđah tužan u samoći nad knjigama, čiju mudrost zaborava dan iskriše. San mi oči već sklopio, kad lupkanje začuh, tiho, na vratima moje sobe i kucanje nešto tiše. To poseta mora da je. Usne jedva prosloviše, samo to i ništa više. Sećam se vrlo jasno. Decembarsko doba kasno. Sapanjeva do gorelih senke još treperiše. Čekam osvit, ali nema zaborava ni melema bolnom srcu za Lenorom. Nju anđeli uskriliše. Sad po raju s njima šeće. Ali ovde je niko neće videt, ni svat, nikad više. I od šuma i pokreta zavesa mi od skerleta, fantastične slutnje jezom svu mi dušu ispuniše. Da bih srcu mira steko, stat ponavljat što sam rekao. Posetilac neki to je na vratima sobe moje, posetilac kasni to je. Pa lupnuo malo tiše. Samo to i ništa više. Ko ohrabren glasom tijem ustah tajnu da otkrijem. Gospodine ili gospo, rekoh, vaši kucnji biše nešto tiho, poluglasno, a ja dremljiv ne čuh jasno, oprostite, ja ih začuh tek kada se ponoviše. I ja priđem ka vratima da pogledam koga ima napolju. Mrak, ništa više. U noć pustu gledajući, dugo stajah strahujući, sumnjah, sanjah čudne snove koje smrtni još ne sniše, ali ništa kroz tu tminu ne naruši mir, tišinu. Samo reč Lenora. Samo reč Lenora, tiho, kao da sam ponovio. Pa se i ti, ponovljeni glas i mrakom izgubiše, samo to i ništa više. Ja se vratim i zatvorim, a u duši jadom gorim, a kucanja nešto jača, gle, opet se ponoviše. Da, izvesno, nema spora, to se čuje sa prozora. I želje me opet zovu da ispitam tajnu ovu i odagnam slutnje koje moje srce uzbudiše, to je vetar. Ništa više. Tad otvorih prozor sobni, a iz mraka gavran kobni veličanstven zaleprša, šumno mu se krila sviše. Davnog doba ptica mraka ni pozdrava ne da znaka, gospodski se samo vinu ka poprsju paladinu, iznad vrata moje sobe kud ga krila uzvisiše, slete, stade, ništa više. Čudni izgled ptice crne bolni u smeh preobrne. Dostojanstvo i ozbiljnost sa likom se crnim sliše, rekoh. Gle, ostrižen ti si i plašljivac vidim nisi crn glasniče dana ovih sa obala Plutonovih. Tamo, na tim obalama. Kako ti se ime piše? Gavran reče, nikad više. Začudi me ptica stara kako jasno odgovara, mada njene čudne reči s pitanjem se ne složiše. Jer baš niko do sad živi nema sreće da doživi ko ja sad što gledam, kako crna ptica stoji tako ko da ona i poprsje u jedan se lik sališe sa imenom nikad više.
Ali Gavran sedeć tamo tu reč jednu reče samo. Ko svi snovi duše crne, da se u toj reči zbiše nit što reče, nit pomenu, niti jednim perom krenu. No, kad šapnuh, sutra veče koji snovi moje sreće i on će me ostaviti, ko što me svi ostaviše. Gavran reče, nikad više. Odgovor što ptica dade iznenadi mene sade, nema sumnje, sva se znanja u toj jednoj reči zbiše što je čula ptica stara od nesrećnog gospodara, kog su mračne, kobne sile progonile i gonile, pa od pesme tugovanke samo refren ostaviše. Tužni refren nikad više. I gledajući pticu tako osmehnuh se opet lako, a ruke mi ka njoj bliže na slonjaču prisloniše. Na kadivu meku sedoh i vezujući misli htedoh saznat šta ta čudna, zlobna, od starina davnih kobna, ko znak jada ptica crna, koja i zlim duhom diše misli gračuć, nikad više. Razmišljao sam tu sedeći, ništa više ne zboreći. Žarke oči ptice crne moje srce zapališe misli, jedna drugu gone, na uzglavlje glava klone. Na uzglavlju od kadive, ljubičaste, treperive, počinuti tu, gde senke nekad žarko treperiše, ona neće. Nikad više. I ko ruke serafima nevidljivim kandilima da mašući, ceo vazduh miomirom ispuniše. I hod njihov ko da čujem, jadniče, uzvikujem, Bog te eto tim spasava, to je čaša zaborava, ispi. To će i sećanje na Lenoru da ti zbriše. Gavran reče, nikad više. Proroče i zlokobnjače, ptico il anatemnjače, bilo da te vražja tajna nosi hrabra i očajna, pa oluje na ukletu obalu te izbaciše k domu u kom užas vlada, reci. Da li Gileada ima leka srcu koje snovi sreće ostaviše? Gavran reče, nikad više. Proroče i zlokobnjače, ptico il anatemnjače, zaklinjem te nebom, Bogom, čije ruke sve stvoriše jadnu i duši želju njenu, reci. Da li će u Edenu zagrliti kad Lenoru, koju sad u rajskom horu zovu tako i anđeli što je k nebu skriliše? Gavran reče, nikad više. Ptico ili vraže crni, rekoh, mraku svom se vrni, oluji i obalama koje tebe ispiliše, jer ni perce neću koje da me seća laži tvoje, s poprsja se skidaj toga, vadi kljun iz srca moga, lik tvoj nek se iz očiju i sećanja mog izbriše. Gavran reče, nikad više. I sad, iznad vrata moj nepomičan, Gavran stoji na poprsju paladinom, dok u sobi sve je tiše. Oči su mu vatra, živa ko demona koji sniva, a lampa ga osvetljava i na podu ocrtava. Iz te senke treperive koju zraci osenčiše, neću izići nikad više.